Staješ kod zelenjaka? Nisam našao jučer mobil, ali on kaže da opušteno, kaže neće da se vrati da spava sad, valjda neće, ne znam da li mu je upaljen ili ne, ima kako svoju. Čujemo se posle časa. Nisam pogledao sam sami novčanik, nema veze. To što pričaš sa mnom, ne pričaš. Ajde, zovite posle. Kosti bol za prosto. Nije ne tako. Bila sam u oktoru. Samo bila u 2 sata. Ali imam obavezu.
Sljedeće stajalište, George Washington. Začinite svoj put priliku
Ладно, ставим до первой. Dobar kontrola je, molim vas, kako je vaše spremljenje. Dobar dan. Kada je naći novince. A ne ovo je čekaj. Imam državnicu u firmicu da ti kažem. Čekaj da je naći. Nova kartica i uplata za 23. godinu. Čekaj da je naći kogulet. Imam, sigurno imam naš. Vidi da račun u ekranama, da ti kažem imamo naš. Evo kogulet. Jedve mu mater, čekaj da im desam. Imam je sigurno. Da sam dobro. Morate izvediti novu karticu u Beogradu. Novu karticu? Naći ću, nije problem. Dobar dan, kontrola je. Hvala lijepo.
Ajde, jede u stizanje, ajde. Ajde, vidimo sve. Stavljaj bez. A? Stavljaj, ajde. Ajde, ajde. Ajde.
Svejedno spori ovdje, tako da tu kažem 5-10 sekundi što će neko izađe, ne znam ko su. I tamo je s ove strane su želji poslušati.
Vidi, evo polako, ne znam nije šta je autobus nešto. Ide jako polako. Aha, evo sad se stiče. Ne, pati. Aman, ovaj dole skroz za rastav, da. Da. Dajte mi ajde. Ne. Živa. Lepo, baš kako si ti? Evo, ničem je primljeno, ali sam ne zbog, da sam sad na grobima, da sam sad kasnije. Kako da? Za te godine. Da. I oca on je da, to poslije godine. Da, im lepo i znam. Nije dobro da idem. Nek si ovako. Pa ja tako idem. Bravo, svi dobro su, koji dobro. Dobro, ja tako
Bravo, bravo. Dečica si ima grupa. Naravno, uvek kupim više nego što treba. Znam. Dodam ovo, ono pa nikada. Pozdrav, bilo pozdrav, sve. Da. Imam cirkulaciju. Tu oko šaku. Ma i ovdje ništa verujem. No pa je agora digo kako ajde. Imam problema da sve ćemo dogovarati. To nije 22, 22. Nije. Ja si pošao. Kako je pretnje. On zna nosi pred. A danas... Ti si bio? Ne na ovom, nego na 3 godine. Sjećam se. Ne, ali ovdje se sjetim, kažu ovdje je trener, nosim trener da idemo futbol. Skrizne mi jedne noge i uradim šlavu i ubim sve ovdje su. Najprej idemo na groblje, sad da mi ne dobiju. Ajde idemo na groblje. Liście 5.